Как ću nazvat ovaj video? Kak ću nazvat ovaj video? Ođe kada spustimo. Kako? Posteljina s petljama u sušalici. Misteri svih misterija. Čekaj, bila je u veš mašini i onda u sušilici, evo. Pa iz veš mašine sam normalno izvadala. I sam ono u sušilici. To se zadnji put skozda nije mi dogodalo. Jedno sam je odpetljala. Znači sve je ušlo u... Ne znam kud. U jastu. A nemaš ti ni ruku gurno zlo? Pa ništa! A čekaj, možda ovako da čupu kad van. Pa meni ti da sam zadnji put pol sata prečupala. I opet mi se to dovolim. Imaš kare. Ne, to je novo. E, evo skužio sam sistem. Do jednog dijela. Isus te ruke bole od ovoga. Si uspio za okla doći. Sve ušlo unutra, nisam ju zatvorila izgleda. Čekaj, ja sam to odmah... Pa s druge strane od... Moraš izvaditi to. Pa zatvoren je bio cif. Nije mi jasno. A znači samo s posteljinom se to dešava. Kako je to? Pa zatvoreno je cipo što se evo ga. Zatvoreno? Da. Kako je uspilo tak skupno? Skrivena kamera. Samo loptu imaš. E, kod mene se više posteljina neće usušiti. Sušiti.
Daj, googlaj negdje jebota sto, gdje se to i drugima dešava, jel? Ha? Ja, sad je stvar u tome što je ona sušila za šta? Za badalo. To sve mokro. Žena, ja ti ovo ne znam. Ne znam i ja. Idemo odnesti u Lidl. Ću strgat u cijelu postavljenu. Zatvoreno. Da. Da je ovak treba nekak čupat. Ne znam, nije. Evo ga. Ide, ovo, vadi. Ona je požlakala, evo drugo. Sad kad ispane 1000 eura, vadi. Evo kažem. Kako sad ja to osušim? Ako stavim unutra, opet ću. Nemam pojma. Možda sam previše stavila. Mm-hmm, ne da se više riskira. Možda se previše. Još je jedno ostalo, unutra ček. Nastručnice nema. Evo, misterij riješi. Šta da napravim sve? Mislim, nije riješi. Misterij. Mm? Nemam pojma. Ne, pa nemaš gdje pokočiti. Pa treba mi to večeras. Šta je ovo? Pa stavi manje. Pa da. Gdje ne stavi puno? Pa da nemoj puno ovih, čekaj. Hajde, čupat ćemo. Pa stvari u tome nešto ću čupat, nego se nebo osušio. A se opet ufuklja. Ne, večeras.